I mi kad smo je rekli da napusti prostoriju i da izađe napolje. Kako ti je palo na pamet da pristaneš da sviraš sa nama? Ubedio si me. Iako mi je bilo baš onako komplikovano da pristanem na to zbog svega, iz velikog poštovanja prema vašem pređašnjem radu i svim članovima benda koji su bili i otišli, ali nisam mogao da te odbijem. Thank you.
prvi album je ovaj, znači prvi album je čista energija, drugi album je ovaj čisti seks, a treći album je ajde malo da sednemo i da šmekerski pokažemo šta sve znamo da sviramo. Dobro laže, u klopici su. Snimi i ovo. Snimi i ovo. Snimi i ovo. Ne, ne, ništa. Ali ovo privremeno mesto. Što bi volio da postane malo razgrnemo sad ovo, znači da ubacimo malo više energije u sve i da da pomenem da će sad to da krene sve mnogo bolje 100%. Znači ovo što si pomenulo ove probleme i tu taj usud i ta neka negativna energija koja je postala ne u bendu nego oko benda, da ću ja i žešće mi je stalo da klinci, nažalost, mnogo klinaca na vreme nije čulo, ali ima novi klinac koji treba da čuje to šta je taj bend radio i šta će da radi. I ovaj bend ima snagu da definitivno samo da se poklope neke sitne tehničke komercijalne stvarčice dosadne, da dođe na svoje mesto. A mesto ovog benda je među pet najvažnijih bendova u Evropi.